A šta je sa obrvama? Šta fali obrvama? Pa ne vidim obrve. Pa tanke su, hajmo sad ga možemo. Čekaj. Šta je sa obrvama? Šta fali Neke mojim blede, obrvama? nešto belo preko obrva, nešto bledo, tanko. Šta je s trepavicama? Čistači podova. Čekaj, šta je to? Što se ne sviđaju moje trepavice? Trepavice? Da. Katastrofa. Uplašila si me kad si se pojavila. Kakajte ljudi. Neki, ovi, štitnjaci neki, ne znam šta je to, kao da, jer si se ti pogledala ovo ogledalo? Pa evo imam 5 ogledala ispred sebe. I tebi se dopada tako? Meni su super. Takamo ljudi. A ti jesi posetila psihijatra? Nisam, ne treba meni psihijatar. Obavezno. Obavezno da ti Ja ne vjerujem psihijatra, ja sam sama se psihijatar. Ne, pa zato i stavljaš te trepavice. Takamo ljudi. Ti odi tako spremljena sa tim trepavicama i obrvama, odi kod psihijatra. Ja te molim. Ljudi, 4 ruže. Tako da odeš i da vidimo šta će da predloži. A? Pa ne znam. Treba meni psihijatar. Ivice, hvala Ivice, idemo ljudi. Ne treba ti. Meni treba samo jedan veliki ljudi gift. Puta 2 ljudi, puta 2. Daj bre te trepavice duže od oka, duplo duže od oka. Pogledaj. Otpuvaćemo. Majko mila. Puta 2 ljudi, puta 2. Majko mila. Idemo ljudi, puta 2. Šta je ovo? Šta je ovo? Idemo ljudi, puta 2. Katastrofa. Jesi ti normalna? Ivice, hvala Ivice. Ti nisi normalna, da ti kažem ja. Ti, nešto s tobom mnogo nije u redu. Pa ti vidiš da su ti te trepavice duplo veće od dužine oka, jel vidiš ti to? Pa neka su, ajde ne može igrat ćemo, samo piš kad. Jel vidiš obrve? Pa nemam obrve. Nacrtane. Ne, ti imaš obrve. A što tebe zanima toliko šta imam, kako je to? Puta 2 ljudi. Obrijala si obrve, pa si crta tetovirala, pa su izbledele. Nisam tetovirala. Šta je to? Nisam tetovirala. Nisi? Ne, crtala sam. Ajde ne može, ajde ne, hvala ti puno. Vidi, obrve treba da prate oblik oka. Pa šta? Tvoje su lasta. Trepavice treba da prate dužinu oka. Takamo ljudi, meni se moje sviđaju. Meni se moje sviđaju. Tako ti se sviđaju te trepavice? Da. Meni ne. Imala sam juče neke manje, ali ove su mi ljepše. Dotičem hejtera ovako sa mojim trepavicama. Mnogi ljudi misle da im nije potreban psihijatar, ali da ti kažem nešto, ovoj našoj naciji 10% nacije treba da posjeti psihijatra. Ljudi šetaju po ulicama bez terapije. Joj ljudi moji, takamo ljudi. Da. Hvala Anđelina, takajte ljudi. Kažu ljudi, ma ti si muško. Ja sam žensko. Ne, kažu, ljudi mi pišu ovdje da si ti muško. Boli me briga što oni pišu. Takamo ljudi, idemo jako. A jel možeš malo da se udaljiš ovako, da ti se ne vidi samo lice, nego... Šta je da se udaljim, evo? Takajte ljudi, idemo... Vidi ruku, pokaži mi ruku. To? Da, muškarac jest. Moj je li bogat? Da. Nisi nikad čula za trans ženu? Kako? Nisi nikad čula za trans ženu, to je malo nešto za tebe novo, jel? Čula sam, ali ja to ne podržavam, izvini, molim te. Pa niko te nije pitao jel ti me ne podržavaš? Ne tebe, nego uopšte trans rodine. Ne podržavam uopšte. Pa nisam ja ovdje došla na TikTok da mene neko podržava. Niko mene nije pitao, nego ja tebi kažem da si ti meni strašna. Pa super, i ti si meni. Da, po čemu? Po svemu, takamo ljudi. Kosa, frizura, naočare, šta ti se ne dopada kod mene? Karakter. Ljudi, snajpajte. Karakter? Tvoj karakter je, za 10. Pa meni jeste. Dobro. Imaš momka, devojku, kog imaš? Nema momka. Nemaš? Ne treba mi. To si u pravu. Šta će mi da mi se sere u život neko? Takamo ljudi. Tačno.
Idemo ljudi, tapkajte svi da pobjedimo, idemo životom, 600 ljudi gleda. Kako ti provodiš dane? Boga im Bogu dane. Šalim se, odem ovako malo u tržni centar, nešto pojedem, popijem, nešto kupim, lajvam. Srami spamet. Malo pre Miljana kaže će da uđe neko kroz prozor. Ona mi uđe. Neće. Velika je kapija, neće. Ljudi, tapkajte, što bi ti neko ušao kroz prozor? Ne, taman posla. Miljana se šali, pa ne može niko da uđe, velika i visoka kapija. Zaključeno je čerka moja. Pa znam, igrale smo. Mm. Takamo ljudi. S kim si igrao? Sa Miljanom? Igrala. Mm. Više puta. Aha. I šta ti kaže Miljana? Pa ona je bila fina prema meni. Da. Takamo ljudi. Ne, ja imam pravo na svoj ukus, meni trepavice su katastrofa, obrve su katastrofa. Super. Ljudi, tapkamo, idemo svi životom. Dogledaj malo da središ, da promeniš. Šta da promenim? Da skineš te trepavice. Pa ti kad skineš trepavice, ti si original muškarac. Ma je li bogat? Kako ti si stavljaš? Ja, bez trepavica izgledam isto super. Pa skini da vidim. Pa neću. Ne mogu, sekundarni sam ih lijepla, ne mogu da se skinu. Koliko si ih lepila dugo? Sekundarni, ne može da se skine. 40 poena ljudi. 40 poena ljudi, brzo 2 parfema. Evo, kaže moja ćerka da si dobra. Da si dobar mnogo. Pa hvala joj. Ljudi, 10 poena. Nule, hvala ti. Baš se trudiš, ili tako? Pa ja sam svaki dan ovdje. Da. Puta 2 ljudi. Puta 2 ljudi idemo, 800 nas gleda, hajmo. Ima li neko ljudi da nam uleti, da nam baci neki veliki gif preko cijelog? Uletet će polako. Puta 2 ljudi. Blago tebi. Pa jeste mi se blago. Blago tebi. Puta 2 ljudi. Nisam kriva što sam kao vatra živa. Puta 2 ljudi, nikako. Ivice, hvala Ivice. Puta 2 ljudi, puta 2. Kaži mi, sa kim živiš? Živim sama. I mama. I mama. Ti i mama? Da. Kako je mama? Super. Je li dobro? Da. Dobro. Tako ljudi. Je li imaš brata ili sestru? Ne znam šta me to ispituješ, imam sestru, ali nije tu. Dobro, pa čisto da znam. Takamo ljudi. Nije tu? Ne. Je li je dobro ona? Super je. Kako se zove? Nije ona na TikToku da je spominjem. Nije? Ne, takamo ljudi. Dobro. Neće one da se spomnju, nisu one na TikToku ko ja. Dobro. Idemo ljudi. Ima li neko snipe ljudi, manigan ljudi? Jel možeš? A ja sam tebe viđela na TikToku onako više puta, ali uvijek sa istom frizurom. Jel možeš nekada da promeniš nešto, da zavežeš neki red? Pa imala sam nekad stavim, lokne napravim nekad. Lokne? Da, kao ufrčkam je. Pa kao ja, što sam... Pa da. Takamo ljudi. Pa super mi je, pa ima videa više statok, a više vam ovako ravno. Snipe ljudi. Pa bila sam i na emisijama i vidjela sam je sigurno i tu. U kojim emisijama? Na Republici i ovako još negdje sam bila. Nisam te viđala po tim emisijama. Ovako kad listam TikTok, viđala sam te, ali kažem ti uvijek sa istom frizurom i sa tim istim trepavicama. Pa eto, onda što kažeš, šta ti je to nešto čudno kad sam već viđala sa tim trepavicama? Da, ali nisam baš zagledala, sad sam baš zagledala, one su ti velike. Tako, pa imam i ove manje, ali ne znam, ove su mi isto dobre. Manje od tih su te?
Da, ove su velike, ove što ja imam, nose to su ove. Majko mila. Prvi puta dva ljudi. Majko mila. Idemo ljudi. Šta? Ukusi su, kažem, različiti, lepa ti je haljinica. Pa hvala ti. Ljudi puta dva prvi gift. I ja se izvinjam, možeš da ustaneš još jednom, molim te. Što, da me vidiš haljinu cijelu? Da. Čekaj da se popenjem na štikle ovdje da me bolje vidiš. Baš si visoka. Da, a pozadi jel imate... Lepa haljinica. Mrda guza, idemo jako ljudi. Ljudi što me samo gledate, osam što vas gleda, tapkajte svi sve što ste blokirati. Struk, tanak, struk. Da. Dobro. Ljudi, idemo. Odlično, da. Osam što vas ljudi gleda, nemojte da ne tapkate. Odlično. Lepa haljinica. Hvala ti. Ljudi, 800 vas gleda, 900, nemojte mi ne tapkate blokiraču. 8 ruža ljudi. A mene, koliko imam ja ljudi u live-u? Ne znam, ljudi 900 vas gleda, koliko ne tapka i nek stavim blokem, ne trebate mi. Znate šta ljudi? Nemojte samo da pratite ovo, neću ja džabe ovde da pričam i da se čudom čudim. Nego tapkajte, šerujte live. Ružica ljudi. Rekli ste mi da igram ovde da se čudom čudim. Da. Hoću da vidim ovde. Šta ste mi poslali? Da vidim ko su gifteri. Evo rukavica. Da, ja sam zaboravila da ljudi treba nešto da pošalju. Ljudi puta tri, ljudi blokiram. Jao, što je lepo, srce. Okvir, srce. Puta 3 ljudi. Tako je, da. Ma, znaš šta? Šta? Umeš ti nešto da odpevaš? Da odigraš nešto? Hvala, šta bi ti da ti ja pjevam? Ajde nešto po tvojoj volji. A ti voliš da igraš? Ti voliš da igraš? Pa ne da mi se sad igrati. Puta 2 ljudi. A što? Pa bez veze mi. Pa pusti, znaš šta? Ti kad sediš tu tako i bez muzike tebi je dosadno, monotono, pa će da ti se prispava. Hvala puno! Pusti muziku da te malo raspoloži, da budeš vesela i ako zaigraš malo, zašto da ne? Ne znam u šta bi igrala. A stvarno sam čula da voliš da igraš. Pa volim ja da plešem. Ajde, odpleši jednu pesmicu. A šta da plešem? Čekajte da nađem. Šta inače voliš ti da slušaš? Turbo, folk, šta? Pa naše ove neke. Naše? Pa da, zavisi. Milicu, Ajde, stoj. Jelenu.